Prva međunarodna nedjelja muzike Music in Me u organizaciji Muzičke akademije sa Cetinje održava se od 5. do 9. juna. Ovoga jutra razgovaramo sa Tatjanom Krkeljić, dekanicom Muzičke akademije. Dobro jutro i veliko hvala na izdvojenom vremenu. Dobro jutro i veliki pozdrav prvoj ekipi, a onda i svim vašim gledaocima. Kako protiče festival i recite nam kakva je bila njegova zamisao zapravo? Ja ću onako kao sujeverno čeljade sa Balkana da preskočim prevelike pohvale, ali ako je suditi onako, ako opet po starostavnom, ako je suditi po tome kakvo je jutro, bit će ovo jedan sjajan festival. U sali Ministarstva kulture nastupili su profesori sa Muzičke akademije, moram reći u prepunoj sali ministarstva, i impresije su zaista fantastične. A kako će protići preostali dani i kako će izgledati program? Preostali dani su planirani tako da budu vrlo intenzivni. Imamo dva segmenta na ovom festivalu. Jedan su koncerti koje će prirediti naši profesori sa Muzičke akademije, kao i naši gosti iz Španije i iz Poljske. Drugi veoma bitan segment jeste i letnja škola muzike koju po prvi put organizujemo, gde imamo nekih 40 učesnika iz zemlje, iz regiona. Dakle, dolaze nam deca, učenici iz Bosne, iz Hercegovine, iz Makedonije, iz Srbije i naravno iz naših crnogorskih muzičkih škola. Tako da radno. Kakvi su utisci vaših gostiju, profesora koji su došli iz inostranstva? Pa ja uvek kažem, onako, nije teško biti dobar domaćin u Crnoj Gori. I kad ponestanite, ja samo im kažete, imate Kotor, uživajte na Cetinju. Tako da, onako, potrudimo se uvek i uvek nam to pođe za rukom, da svi koji dođu kod nas se i zaljube u Crnu Goru i da nam se opet vrate. Tako da, sjajno. Prilikom najave ovog festivala, prodekanica za nastavu Nataša Popović je rekla da će ovi časovi u radu sa studentima izgledati malo drugačije nego inače. Kako će zapravo izgledati? Muzička akademija je stava da sve svoje aktivnosti moramo otvoriti za širu, da kažem, stručnu, zainteresovanu javnost, tako da su i ove majstorske radionice osmišljene tako da su open, to jest otvorenog tipa, gde radionicama prisustvuju svi učenici zajedno, a i svi oni koji možda ne učestvuju, postideli su se ili iz nekog razloga ne sviraju, apsolutno mogu da odslušaju sve radionice. Drugi moment koji je jako bitan jeste da smo se potrudili da to bude besplatno za sve naše učenike, to nije nebitno. Muzika onako kao profesija ume da bude, sem što je zahtevna i skupa, tako da smo negde gledali da relaksiramo naše polaznike tog dela priče. Koliko su zainteresovani? Jako, jako. To je onako lijepo uvek raditi s mladošću, pa onako koliko mi njima pružimo, ništa manje i oni sa nekim svojim entuzijazmom i radošću pruže nama, tako da jako su zainteresovani i motivisani. A koliko mi imamo talentovane mlade ljude? Mi imamo sjajne mlade ljude. Mladi ljudi su sjajni, samo što naravno treba uvek gledati da im se stvore neki optimalni uslovi i onako radeći sa našim studentima, onoliko koliko im pružite, toliko će vam i dati. Ako ih malo pružite, oni će se malo i povući, ali ako ih uposlite, zaista su tu. A šta podrazumijevaju ti optimalni uslovi koji upravo pomenuste? Optimalni uslovi podrazumevaju dobru nastavu, dobre predavače, dobre prilike za ono što je kod nas bitno, jeste da naši studenti imaju prilike da nastupaju, da konstantno budu u kontaktu sa informacijama i nije to lako. Malo bi bilo samoljubivo da kažem da uspevamo u tome, ali se zaista od sveg srca trudimo da budemo takvi. Imaju li dovoljno prilika za nastup? Prilika za nastupe mislim da imaju dovoljno. Ono što je malo problem na Cetinju jeste, toliko lijepih stvari ima, ali ono što jeste problem jeste nedostatak nekog adekvatnog koncertnog prostora za studentske prilike i studentske koncerte. Mi zaista i ovom prilikom smo naišli na otvorena vrata Ministarstva kulture koje nam je ustupilo salu, finansijski pomoglo ovaj projekat zajedno sa Univerzitetom Crne Gore, ali bi nam trebao i pristup nekim salama koje su tu, onako da se ad hoc dogode neke studentske inicijative, neki studentski projekti, pa radit ćemo i na tome. I evo za sam kraj, kakvo je interesovanje za Muzičku akademiju kada je riječ o studentima koji će polagati prijemni ispit koji predstoji? Interesovanje je dobro i veliko, međutim, volim da ističem to malo glasnije u zadnje vreme. Imamo problem jer nedovoljan broj kandidata upisuje srednje muzičke škole uopšte, tako da nemamo dovoljno učenika koji završavaju srednje muzičke škole i mislim da to postaje jedan onako sistemski problem.
gde će se aktivno i muzička akademija uključiti da animiramo i upravo da pošaljem poruku roditeljima čija deca trenutno uče niže muzičke škole, da je izabrati muziku kao profesiju divan izbor, da se mi koji smo u svemu tome, evo, decenijama nikad nismo pokajali, da je jako veliko interesovanje za muzičkim kadrom i potreba, a da ne uspevamo da odgovorimo na to. Tako da, onako, već neka krenu da promišljaju, a sačekat će ih lijepa priča kad dođu na muzičku akademiju. To obećavamo. Sigurni smo i mi u to. Hvala vam mnogo na ovoj divnoj poruci i želimo vam mnogo uspjeha do samog kraja festivala i da ovo prerasta u tradiciju. Mi se zaista nadamo, ja opet kažem, ako je suditi po tome kako smo krenuli, ovo zaista obećava. Ideja je bilo još, to je ono što je lijepo, ali imamo sve vreme ovoga sveta, pa idemo dalje. Hvala najljepše još jednom. Hvala vama također. Toliko od ekipe sa terena za ovo uključenje. Vidimo se sa novom temom.